I prva novogodišnja ili ti ovogodišnja 2024. godine emisija na mom kanalu. Pozdrav svima, poštovani prijatelji sporta i dragi moji gledaoci. Danas se nalazim, evo ovdje simbolično, u mjestu koje se zove Svilajnac. Nastavlja se epizoda na mom kanalu i emisije na tronu sveta sa šampionima. Pošto smo završili svih 7 zlatnih medalja za srpsku reprezentaciju u bodybuildingu i fitnessu, red je da pređemo i na srbrnjake ili ti one koji su osvojili utešno drugo mesto, vicešampionsku titulu sveta u bodybuildingu i fitnessu. Danas u gradu Svilajnac, to je negde kad krenete od Beograda ka Nišu, pa pre Kragujevca sa leve strane, dolazimo do mog prijatelja koga znam još iz mojih takmičarskih dana. Daš mi je drago što je u Masters kategoriji uspeo da osvoji drugo mesto na svetu i ispuni sebi želju svojoj porodici, a čućemo njegov intervju. I ostanite i dalje uz moj kanal, budite na ovom mestu, jer u narednim nedeljama i dalje vas očekuju epizode na tronu sveta sa šampionima. Imamo još nekoliko drugih mesta i nekoliko trećih mesta da obradimo. I onda smo okupili celu ekipu srpske reprezentacije iz 2023. godine, koja je ostvarila najbolji uspeh na Balkanu ikada u bodybuildingu i fitnessu kao sportu. Sada sa njima obavljamo intervjue. Meni je bila želja da ih sve objedinim i spojim na jednom mestu, tako da im to ostane za sećanje i za istoriju. Stižemo u teretanu, malu, lijepu, s obzirom da grad nije nešto veliki. Imamo i teretanu koja nije nešto velika, ali ova teretana je njen vlasnik, Nebojša Bočovski, su vice šampioni sveta u bodybuildingu, to nešto treba da znači. Za ove ljude ovdje, za nas i našu zemlju. On nas dočekuje, ja ću ga odmah zadenuti mikrofonom. Ah, pa na sreća nova godina, praznici, šampione, kako si? Evo, nije loš. Šta radimo? Pa ništa, ajde da vidimo ovaj, da vide ljudi gdje vežbam. Ajde. Možemo da sednemo, popijemo piće. Može. Ispričamo se šta sve treba. Ja sam dobio jedan poklon za tvog sina, pošto znam da si ti njemu posvetio medalju. Yes. Sa svetskog takmičenja i prvenstva. Ovo je jedna trenerka za njega. Jeste od mene toliko, ja nijedem gdje praziš u kraju. Ajde. Leonida se zove. Eto, tu ja vežbam, tu sam se spremao. Da vide ljudi ovaj, da nije bitno gdje se vežba, toliko koliko da li želi se da se vežba. Tako. Šta radite, momci, kako ide? Evo, borimo. Borimo. Borite se. Ja sam svoje vremeno vežbao ovdje jedan trening pre nekoliko godina. Dva treninga sam. Dva sam vežbao. Dva si bio. Vidiš ovdje, Goran nas je uzo, a? Da. Dobro, pošto danas, kaže, ne bojiš da je malo povređen, nećemo vežbati, ćemo negdje neko piće, da popijemo i da se malo ispričamo o celom tom takmičarskom putu na svjetsko prvenstvo pripremama, kako je došlo do toga, posle dugogodišnje pauze tvoje, koliko ja to pratim, i kakvi su utisci i šta dalje? Ništa, idemo. Evo, gledajte nas dalje. Sam, kako sam ja ono slikanje? To bio posle medalje ili pre medalje? Pa posle me stiglo, posle dva dana. Ti si me pitao, ti se bre ne raduješ. U nekom šoku, razumeš ovo, ono. Aha. I sad ja ne znam, znaš. I onda posle, rekao, evo te, mi ispadamo ovde, budale bre. Aha. Majke mi, ispadao smo budale, kako sve to. Osjetiš se malo odbačeno. Eto. A, jel tako? Znaš, ono kao... Jesi gledao film? Znači nam se muzika ovdje čuje, a? Idemo dole. Uspeli smo da smanjimo muziku ovdje, da bi se malo čuli. Bolje, ja se nadam da ćemo se dobro čuti. Ja i Bojča se znamo već dugo, možda čak i od mojih prvih takmičenja. Smo delili binu nekad, ja mislim da jesmo, u jednom periodu. Kada su tvoja takmičenja počela? Kada si se prvi put pojavio? Maj, ne, april je to bio, 2011. Kup Srbije u Čačku. E, tad sam ja nastupao i 2010. i 2011. Tad sam mnogo godina pre tebe, ali jedan od starijih takmičara u reprezentaciji Srbije. Kategorija je bila Masters preko 45 godina, je li tako? 40 godina. Tvoja, dugo si pravio pauzu za sve one koje ne znaju. Koliko godina si bio u OFF-u, što bi se reklo, od takmičenja? Čak si pokušavao par godina da se vratiš, ali nešto ti se nije dalo. Kako je to bilo? Pa nekih 4-5 godina, da kažem, malo te put odveo na drugu stranu. Ženitba, dete,
neke malo druge obaveze, ovaj, neki drugi prioriteti. Pa je bilo i pitanje da li ću da se vratim, da se takmičim i ono. I rekao, ajde, ovaj, još jednom za moju dušu. Nisi se nadao, za sina. Da, nisi se nadao ovakvom rezultatu, iskreno, ili? Kako se desila situacija da pođeš na svetsko? Nisi bio u planu, po meni, ne znam. Kako je sve to, kako je to teko taj period, možeš li mi reći meni i svima koji te ne znaju, a evo ovom prilikom će te upoznati iz sveta bodybuildinga koji prati moj kanal. Vidi, došao sam na ideju da se spremam za takmičenje. I angažovao sam po meni najboljeg trenera možda kod nas, našeg zajedničkog drugara. Pozdravimo ga, Igora Šikuru. Igora Šikuru, da. Pisao si mu poruku. Pisao sam mu, u stvari mi smo se i pre toga čuli da ja planiram te godine da malac malo poraste i da krenemo on i ja u neku priču. Da kažemo da pripreme smo planirali nekih 6 meseci. Znači ono, cilj je bio taj da kažemo klasik fizik, klasik jer, pazi, krenuo sam sa nekih 95 kilograma i to nisu bili nekih kvalitetnih 95 kilograma, a nisu bili, redovno se treniralo. Redovno se treniralo i to se videlo. Međutim, sa njim sam ušao u neku ozbiljnu priču i video sam da posle mesec dana to ide prima jako se. Dobro, jako dobro. Znači, ono, mislim, sve te neke stvari i greške koje sam ja pravio u prethodnim nekim pripremama, vidim da se polako, ono, eliminišu kroz, ovaj, kroz taj neki zajednički rad. Znači, ono, naravno, nikad mi nije manjkalo discipline, nikad mi nije manjkalo rada. Ja za sebe smatram da nisam toliko talentovan za bodybuilding. Ja sam bio izuzetno dobar fudbaler, izuzetno talentovan fudbaler, ali sam bio neradnik. Znači, ovaj, što se tiče toga, a ovde je totalno obrnuta priča. I ono, za sebe smatram da sam jedan radnik i da sam sve to sam možda napravio i taj višestruki državni prvak, osvajač kupa, ovaj, i sad vice šampion sveta. Sam stekao jednim upornim radom i smatram da većina ljudi to može. Većina ljudi to može. Ako napravi dobre kratkoročne i dugoročne ovaj planove, angažuje dobrog trenera, budu iskreni prema sebi, to može da ispadne jedna dobra priča. I kao što si rekao, ovaj pauza je bila toliko 4-5 godina i onda smo krenuli i vidim ja da to ide jako dobro i ja onda kao snimim sam sebi neki video, ono, snimim ovako glava naduvena, jebeo ja, pokorit ću nepokoreno, osvojit ću neosvojivo. Dobro. I to sam snimio. I si ga plasirao? Jesam. I snimao sam i prvi dan kad je bio i poslednji dan ovaj, radim pred ovaj, kako se zove, pred poletanje aviona, ujutru radim trening i radim kardio. I snimam i ono, gledam faca, osušam drugi čovek. Drugi čovek, i sve to lepši čovek. Dobro. Snažniji čovek. Snažniji, spremniji. Spremniji, da, da. I vidim ja da to, mnogo toga se izdešavalo u životu. Za kratko. Za kratko i jako kvalitetno. I sad, ako ću da napravim poređenje prethodnih priprema, ove pripreme su bile najteže. Najteže iz razloga što su okolnosti bile takve. Znači, pripreme kao pripreme, trening, dijeta i sve to nisu bili toliko teške. Čak su bili lakše nego prethodnih godina. Ovaj, ali prepreke. Okolnosti su bile drugačije. Majka se razbolela i to mi je bio neki, da kažem, još jedan od razloga. Ja se nekako posvetim tome, budem tu za njih, za sve, majku, oca, sestru, ovaj, ženu, sina, ali da imam ja neku svoju disciplinu, neki svoj režim gde mogu i da kažem na trenutke da odem i da izduvam glavu, jer nije, znaš, ono, kažu ljudi, psiholozi, šta znam, ideš u teretanu da vežbaš da izbaciš to. Mislim da nama to nije dovoljno, koji smo u tom nekom režimu, da to treba da bude i disciplina, i iskrena, i trening, i sve to. I malac je stvarno mali, zahtevan, godinu dana prohodao,
ono, presvučeš ga jednom, pa ga žena ide rano na posao, presvučeš ga drugi put, presvučeš ga treći put, vodiš ga u vrtić, ideš na kardio, vraćaš se. Velika obaveza. Neverovatno, znači ono, ja sam ga dobio 40 godina. Ja sam taj moment, svaka čast za to, ja sam taj moment izbjegao vešto. Ali ja sam se trudio da budem tu uvek za njega. To je jako dobro. To je meni bilo i mogu ti reći da me to najviše vuklo i guralo. Pazi, evo sad povlačim paralelu. Ja ustanem ujutru 5-6, spremim hranu, čekam njega da ustane. Ja sam već spreman. Ja sam ustao rano, ja sam već spreman za sve. Odlazim u vrtić, vozim ga ja u vrtić, ostavljam ga. Onda se posle smenjam, ja odlazim, radim trening, je žena ga čuva. I sve su mi to... Jedan timski rad, rekao bi se. Timski rad, znači da nije bilo... Prvo, oni su mi bili najveća motivacija, da se razumem. Znam ja to, kako je bilo znači, tamo. Oni su meni bila najveća motivacija da ja istrajem do kraja. I kažem, bilo je teško, ali iz tog nekog razloga sam jako ponosan. Ta medalja ima neku težinu i ima neki veliki značaj. To je jedna stvar. Druga stvar, ljudi, moji prijatelji, drugari, poznanici, videli su šta se tu dešava, da sam ono bio, da kažem, i takmičar, i otac, i muž, i sin, i zna, ovo je mali grad i svi znaju šta se dešava i svi to. I po prvi put sam video neverovatnu podršku. Znači, neverovatnu podršku. Kako moralnu, tako i finansijsku, znači, stvarno, neverovatno zahvalnost dugujem njima, to. I kad sam bio u Španiji, ja sam samo čekao da dođem kući. Da to što sam ja uradio, podijelim sa njima. Jer, neverovatno, majkim, u tom trenutku sama pomisao na to krenu suze. Koliko je to bilo značajno, dođeš kući sa svojim detetom, znači... Ali hteo sam da kažem, zar to donekle i nije normalno da svi koji su internacionalno priznati ostvareni sportisti, osvajači svetskih i evropskih medalja, ne zaslužuju takve tretmane. To bi trebalo da bude praksa i ustaljen model ponašanja zajednice i društva u kojem živimo prema određenim grupama pojedinaca koje istupaju reprezentujući celu naciju i narod. Međutim, izostanak vrednovanja našeg sporta dolazi do toga da nekad budemo zanemareni. I to boli većinu naših takmičara. Da, to je jedan od najvećih problema. Sa kojim se susrećemo. Mnogi nisu imali taj moment da s nekim podele to, osim sa svojim najbližima, posebno u većim sredinama. Evo, govorit ću ti Andrijanije u Beogradu. Ona se osjetila tako nebitno i odbačeno, osim kod kuće. Ove manje sredine mnogo više respektuju bilo kakav vid prezentacije i zasluga u sportu, u nekim stvarima gde se pojedinac ističe. I većina nas ne osjeća se da je nešto bitno uradila. Meni je drago što si ti dobio tu, da kažem, satisfakciju ili što bi rekao Filip, valorizaciju. Da neko tebe respektuje zbog toga nečega. Ne žudiš ti, ja znam, i većina vas ne žudi, ali postavlja se ono pitanje za koji sam ja sve ovo. Ti imaš taj motiv, ali razumi ljudi koji nemaju taj motiv. Teo sam da ti kažem, i ti si u jednom trenutku se doživio tamo, pričali smo, doživio si taj moment da ne znam zašto radiš osim porodice. Jeste porodica ključ uspeha, jesu oni najponosniji, ali šta ti misliš, da li bi i neki drugi ljudi koji nemaju veze sa bodybuildingom, a i oni koji posebno imaju i reprezentuju bodybuilding u Srbiji, trebali da imaju osjećaj da vi nešto radite bitno? Vidi ovako, ta priča kreće, znači pripreme sve full idu, i ja saznajem da ja moram da platim kotizaciju. Ja kažem, ništa, dovoljno je državno, ne idem na svetsko. Šikora me zove, Goran, ajde, nađi sponzora, dobro ti ide, ovo, ono. I na neki način ljudi koji se razumeju to i... Kaže, imaš prođu, jel? Da. Možeš ti, na svetsku, mogu nešto. Ja, ajde, šta ću, dolazim... Izbila priča, možeš do medalje, izvinje, tako bila? Ili... Bila priča, možeš do medalje ako spustiš težinu. Okej.
A stvarno u tom trenutku je delovalo nemoguća misija, a posle ću i o težini. E, može. E. Ona je momena tamo. Da. Ovaj, ja dolazim u teretanu i tu naravno sa prijateljima držim te personalne treninge i pričam isto to. I kaže, drugarica moja kaže, ma nema šanse da ne ideš. I ja kažem, brate, ja imam pare, ali ne, ja imam i dete, imam i ženu. Sebično je jako dati taj novac i ovaj, ne znam. I ona kaže, slušaj ovako, ima ovde privatnika, ima tu ovaj onaj, ovaj, za nas ništa nije da svako od nas da po 100 evra. A kažem, ono jeste, brate, stvarno, pojurila ona tu, par drugara, ovo ono, ja stao ovako, ne veram. Ja došao, vežbam u teretani, stiže mi poruka, otvori futrolu. Ja otvaram futrolu, kaže, poruci, e, ovo ti od mene, da odeš tamo i da ih pokidaš. Znaš, drugar mi je stavio. Mislim, to i onda ta medalja mora da imaš težinu. I ti moraš da imaš obavezu da pogineš. Da. Da daš svoj maksimum. I onda rekao, e pa je, čoveče, sad moram, idem do kraja. Idem do kraja, skidamo težinu, pa kako? Ovaj moj trener, ma ništa ne brini, skidamo mi to lagano. Njegovo lagano je... Znam, brate, da skidamo lagano, ali ono... Ništa, kreće priča, zadnja ta nedelja, mučnina. 16 puta sam se preznojio u avionu i šta se dešava? Mi 2 meseca pre uzmemo, kupimo povratne karte. Dobro. Kupimo povratne karte jer znamo da je praksa takva da u našem bodybuilding savezu neko uvek zezne tu stvar. Pošto game klasici nastupaju jako rano, odmah posle merenja, i sad ti pazi, ja dolazim u ponedeljak, polazim sa 75 kg. Dolazim tamo, sve to lepo izgleda, suvo, ovo, ono, ja stajem na vagu 78 kg. A treba nam 73. Znači 5 plus. Kaže Siki, ma ništa ne brini. Krećem, izlazimo iz aviona, večernji kardio, to je ponedeljak. Dobro. Utorak, jutarnji kardio. Naši reprezentativci stižu utorak u 1, ako se sećaš. Sećam se, pojedini. I šta bi ja uradio u sredu? Ništa. Sredu pre podne. Pazi, da nije to, ja sad kao, bili smo i kod Štefane Kanaprije, i ovaj, ja sam postavio pitanje, ovaj, u stvari nije, ja sam, pošto su se oni svi ishvalili međusobno, ja sam rekao, ključ svih naših tih uspeha su i dobri treneri, koji su bili tu i svako od nas je angažovao po nekog trenera, privatno, ovaj, da nas dovede do cilja. I on kaže meni, pa znaš, ja sam imao trenera, on je mogao da dubi na trepavici, ovo ono. Ja rekao, ma jeste to, ali bodybuilding je nešto drugo. Nešto drugo. I recimo, on je znao za taj moment, ja sam znao, mada ja se u tom trenutku nikad ne bi setio da može kod tog, ovaj, kako se zove, putovanja da se napravi... Ono, normalno, disbalans. Recimo... Navlačenje vode kroz avion. Recimo, posle kad je bio spisak za prijem ovih, kako se zove, reprezentativaca kod Štefanika, i sad isto naš zajednički prijatelj Goran Ilić kaže našem sekretaru, kao, pa Bojčovski, game klasik, a ovaj ga pita, elo naš. Sve ti jasno. Znači... Sve ti jasno. Koliko ljudi nemaju dojma i pojma... Ja se takvičem u 2011. Da. Ko je u savezu, ko im nastupa za reprezentaciju, gde je levo, gde je desno, kad počinje takmičenje, a ne krivim ja tu mnogo da ti kažem te ljude. Ne. Uopšte. Ne. Ja krivim one koji su ih postavili, a nemaju osnovne i elementarna znanja, čak i ako nemaju, mogu da ih imaju ako bi se usavršavali ili naučili ih, ali oni nemaju želju da to nauče. Odsustvo želje je kod njih. Nije ništa drugo bitno više u savezu osim odsustvo želje. Znači, želje i volje, znači jednostavno baš ih briga.
to tako ide godinama i to će tako ići godinama do jednog dana dok neko neće zapitati, čekaj bre, šta ovi ljudi svi ovde rade? Da. Počev od celog rukovodstva, ni jedan nije bio aktivni takmičar, ni jedan nije bio ni na jednom seminaru, ni na jednom stranom takmičenju sa reprezentacijom. I što je najgore, ne znaju šta takmičar prolazi kroz momenat zadnje nedelje, koliko je bitno da takmičari kao reprezentativci dođu na vreme, svi jednobrazni, prevremena dan ako treba, da se relaksiraju, odmore, pa ko spušta kilažu, da može tamo već da krene da je spušta, pa ako treba sauna, ako treba pljuvanje, ako treba trčanje, ako treba mučenje, a to kad ne proživiš i ne doživiš, da, ne možeš da znaš i da druge na neki način razumeš. Ja ih ne krivim. Ja krivim nas kao takmičare što takve podržavamo i gledamo još uvek kako nas vode aplaudirajući, uzimajući zasluge i aplauze po sportskim savezima, po Ministarstvu sporta, primajući nagrade. Ona priča ti meni Serdare, ja tebi Vojvodo. I priča se dalje nastavlja. Radim kardio po izlasku iz aviona, vratim se u sobu, kilo manje. Dobro je, ide dole. Ujutru se budim, još kilo manje. Al fali do 73, znaš. U stvari, trebali smo da spustimo, da kažem, ispod 75. Međutim, faktor, spustiš se i visinu, i onda i to treba opet. Ono da bude, opet treba da bude, ajde sigurica, ispod 74. I onda kreće pakao. Prvo mučnina sve vreme, znači mučnina je bila neverovatna. Znači, nema šta da povraćaš, prosto jednostavno ne jedeš. I onda je bilo čoveč, sauna, tursko kupatilo, vrela, kuka, pa malo odeš, ohladiš se pa se izmeriš. Pa idi tako u krug, u krug, u krug, u krug. I tako smo se, trener i ja, i on je bio sa mnom, znači sve vreme. U jednom trenutku te mere je bilo, izlazim iz saune i mrak. I ja ovako četvoronoške izlazim u mrak, on me briše onim peškirom. Rekao, došao si ovde sad do kraja, nema. Znaš, onda ustaj, diži se, znaš. Nekako sam se ja tu pridigo. Radi šta moraš. Ja moraš ono, znaš, malo i sad kad pričam ovako, malo i nenormalno. Jeste, jeste. Fanatizam veliki. I nemoralno. Ali već kad si tu došao do kraja... Kako da odustaneš? Isteraj to do kraja, ne možeš sad da staneš. I kako? Ne možeš da staneš. Izmerili smo mi 74 kilograma i onako znojav, oblači se odmah u trenerku, i odlazimo na merenje u 12. Znači, mi odlazimo utorak merenje u 12, reprezentativci ostali nisu još ni došli. Nisu ni stigli. Nisu ni stigli. Oni će u noć negde. Oni stižu u noć. I uz put se razbole polovina. Tako je. I šta se dešava? Vidim, oni meni sve spremili tu knjižu. Ja se uvuko na topionu trenerku, sve sam natopio. Stajem ja na vagu. Ono, 72,9, visina 172,3. Eko, lele. To je to. Mene ogreja sunce. Međutim, vrati se u sobu, treba sad vreme da se oporaviš. Treba sad to uraditi da ti budeš spreman sutradan. Prvi deo posla je završen. Prvi deo posla je završen. Ušli smo u kategoriju. E, sad treba. Drugi deo posla... Sad budi majstor. I sad ja da sam tu sam ovako, ja bi uzao da plaču. Kako sad jedin do kraja? Kako sad ja to da uradim? I šta sad uraditi? I polako, plan. Toliko i toliko sati, to i to, toliko i toliko sati, to i to, toliko i toliko sati. Svaki minut je bitan. Ležim u krevet, ležim, jedem, ustanem nesvestice. Dobro, ajde, uporavit ću se. Nastavljam dalje, satnica, jedi, piješ vitamine, minerale, sve što treba, malo mi je bolje. Jedi dalje, jedi dalje, jedi dalje. 12 sati, vidim ja da je to dobro. Ujutru se ja budim. Dalje nastavljam po protokolu. Vidim ja ovo dobro izgleda. Izgleda sve bolje i bolje. Reku, bit će ovo dobro. Pogledat će nas ovaj odozgo.
krećemo dalje sa tim pripremama. Ponesi to, ponesi ovo. Dan takmičenja već. Dan takmičenja kreće, odlazim u salu. Sikura odmah ono, ponesi to, čekaj me tu, toliko i toliko. Volim ga što je precizan i volim ga što je surovo realan. Znači, neverovatan je po tom pitanju. Jeste da me po neki put iznervira ta njegova realnost, ali dobro. Dobro, da Bože moj. Šta je rekao? Očekivali smo treće mjesto, jel? I dešava se to i ja njemu kažem, on postaje malo nervozan, kaže ja sam bre nervozan, pošto ja prvi nastupam. Došli smo tamo, ako čačemo neku medalju, znači sa nekim razmišljenjem smo, znaš ono, kao, mislim ono, niko nije očekivao da ću ja da uzem medalju. Niko. Niko nije očekivao, niko mene nije računao za medalju. Niko nije jate, niko nije ono. I gledam ja konkurenciju, pa ono, ja kažem njemu, slušaj ovako, mi što smo uradili, uradili smo. Ovo je moje najbolje izdanje i mi smo svoje učinili. Yes. Sad dalje što će da bude, vidjet ćemo. Znači to... Više nije u našim rukama. Više nije u našim rukama, kako će sudije da vide. I kreće to sve poziranje, ovo ono, gledam. Ja sebe vidim četvrti. Rekao ako capnem treće mesto, dobro je. Boga mi tako i bilo. I... Kad smo navijali. Vidim... Čak sam i čuo tebe u komentaru da si rekao drugo mesto. Jedini. Da. Da si rekao drugo mesto. Da, da. No, nema šanse, kako crno drugo mesto. Ja sam rekao, Boga mi može do drugog. To čujem. O, ma nema šanse, treće, četvrto... Ali, znaš kada sam ja to rekao? Ja tebe uopšte nisam vidio medalji. Ali kad ste stali, ja kažem, što je ovo dobro. Da. Ja imam moment da se iznenadim. Znaš ono, iznenadim se. Ja kažem, ja sebe vidim četvrti, najgore mesto, četvrti. Kreće prozivka, četvrti nisam. Auuu, rekao, dobro je medalja, dobro je sve ovo vredilo. Ja, rekao, treći? Nisam ni treći, rekao, sad ja sam prvi da sam drugi, ja sam srećan. Da. I proglašenje, Rumun stvarno... Prvi, najbolji. Nema šta. On je stvarno dobar takmičar. I kvalitetan i vidio sam neke njegove rezultate. Ali revanširat ćemo se sad na svetsku. To je momenat sad. Priča je bila kako je bilo do drugog mesta na svetskom prvenstvu za povratnika u reprezentaciju, povratnika na svetski šampionski tron, mada nikad nisi ni bio na svetskom šampionatu, koliko ja znam. Ovo je prvo iznenađenje za njega. I da je to najvjerovatniji vetar u leđa i ceo taj tim ljudi okolo i to osjećanje rađa kakve tendencije, želje, kakve planove za budućnost. Pa pazi, otvara neke nove vidike. Ja sam video da ja mogu stvarno da budem spreman. To smo mi svi videli. Da, da baš mogu da budem spreman. Jer tebi je ceo život u svojim takmičenjima falio taj moment oštrine, završne. Da. Završne oštrine, ja to govorim. I ja sam sad, što se tiče toga, bezbrižan da ja mogu da budem spreman i da mogu iz nekog stanja polumrtvog čoveka da izađem na binu bez jednog grča, bez ikakvih problema, da mogu da odpoziram, znači to u onom stanju, ono je moje najteže stanje pred izlazak na binu danima pre, nego na prethodnim takmičenjima. Tako da, i najbolje izdanje, normalno. Ujedno i najbolji rezultat koji imaš u karijeri. I video sam da sad to može da ide na još jedan next level, nivo više, znači uz određenu podršku, uz to neko znanje, uz to neko sagledavanje cijele te priče, to može da ide na jedan viši nivo i zašto ne to iskoristiti. Jer stvarno, znači, eno, ima snimak, ono, i dan danas pamti, znači, ono, kad se penjem na to postolje, kad Goran viče za Viktora. A, jest, sećam se, bio sam. Koliko puta viče za Viktora. Znači, evo, sad to mogu da izgovorim, a do pre mesec dana
nisam mogao da izgovorim. Dobre, malo su se slegli utisci. Slegli su se utisci, ali znači tad... To ne razumijući. To je namerno uradio, znaš. To je namerno uradio. Goran je veliki diplomata. Da, da, da. I ja ga puno cenim. Jasno. Svoje vremeno i moje takmičarskoj karijeri me je pratio. Bio mi je predsednik kluba za koji sam nastupao. Da. Skoro 2-3 godine pune. Dugogodišnji je sportski radnik. I on tačno zna kao šta treba da kaže. Baš to. Ja ga zovem poznavalac ljudske duše. Poznavalac ljudske duše, da. Planovi su, da čujemo, da otkrije nam tajnu. Nastavlja se istim, ista ekipa. Ja se nadam, svi oni koji smo tamo bili, da će većina nas se onako ponoviti. Ne govor o rezultatima, nego u tom druženju, u toj ekipi. I da ćemo, da smo naučili šta stvara jake rezultate. Jake rezultate ne stvaraju jaki pojedinci. Stvara jaki, pozitivan, timski, sportski duh. Da. I da svake naredne godine bi trebali da ponesemo odade kad krenemo, pa makar krenuli razjedinjeni kako krećemo zbog greške drugih, neću da kažem pojedinca, već drugih u celokupnom organizacionom smislu upravnog odbora Saveza za bodybuilding Srbije, da delujemo da nas to ne dotiče. I svi one stvari koje si mi pričao, želeo da kažeš u kameri u jednom trenutku, kad sam ja rekao nije momenat i vreme da ne kvarimo slavlje. Nije čak i sad momenat i vreme da se priča o tome, ali ne može živa duša da ne kaže. Nekako u nadi, ne da bih nekoga sad ti i ja povredili, ne. Uvredili, da bi nekome nešto skresali u brk, nego da bi se ih podstakli na razmišljanje da nam to više ne rade i da promene odnos prema takmičarima. E, i opet pominjem ministra sporta Štefana koji rekao je ba trener može da dubi na glavi, ali vi ste jedini, vi kao pojedinci zaslužni najviše za svaku osvojenu medalju i za svaki rezultat. I ja kažem, tu sam čekao da mora da se pođe od takmičara, a ne od nekih viših struktura, kako bi to izgledalo dobro. U meni prvo treba da se pođe od takmičara, znači šta njemu treba na tom svetskom prvenstvu, šta, kako, recimo, i ovo je jako bitan moment, pozdravljamo Đoleta, nemam ni jedan, našao sam samo jedan kvalitetan snimak gdje sam ja stvarno video svoju formu. Na nekom oficijalnom sajtu IBB, znači verujem da većina takmičara nije imala uvid da vidi kvalitetan snimak kako su oni stvarno izgledali. Ima one slike S Lab, znači mislim ono, neko je rekao ubre pa ja ne izgledam ovako. Da, da. Jeste, i to je isto, kako se zove, po meni jako bitan moment, da jedno, sad, sutra dan kad sednemo, ti vidiš šta si uradio, jer, mislim, to je najveća satisfakcija kad ti sebe vidiš u ogledalu. I kad vidiš, kad prođe jedno vreme, trening, kako je bilo. Kako je bilo. I kažeš, čekaj bre, brate, jesam stvarno ovo ja? Da. Ja imam te momente da ga ne verujem da sam nekad izgledao tako kako sam izgledao kada gledam svoje neke stare slike, ali svašta se dešavalo, i dobre i loše stvari na tom takmičenju, da ne polazimo od priča koje kruže posle takmičenja, o ponašanju određenih ljudi i da ne blatimo tvoju emisiju na mom kanalu, posebno ću emisiju snimiti za slađenje određenih ljudi koji su predstavnici IFBB nekih zemalja iz našeg okruženja koji kače slike i imena sportista koji su nažalost bili podvrgnuti doping testu. To je neka teža druga priča. Pored te priče imaju neke, da kažemo, anegdote sa takmičenja. Kad Bojčovski slučajno ostane na aerodromu, pa se ga spakujemo, pa da. A se nađemo tu jedni drugima i ti momenti se pate. Žena u hitnoj, dete 40 temperaturu, ja letim po drugom kartu.
da nije bilo Bakića, ostaje ja da spavam u Španiji. Ali on nije verovao kako mi rešavamo te probleme i zašto ja idem sa mojim takmičarima, sa našom... Uzor čovjek ovako telefon i priča nešto... I, ali kako? A brati! Znaš, ovo ono... Dobro, brate. Ništa ne pili, Baki, sve rešavamo. A Leka sedi iza. A Leka sedi ovdje. Leka, moj cimer, pozdravljamo i Leka. A kako Leka? Dobro, ne brini se, on je takav. A ja pizdim i vrištim. Okare, ništa, ne brini se, on je takav, ali on sve rešava. Ja stao ovako, ja... A ja pitam sad drugima i zovem ovo i radim ovo, on iza mene, cupka, cupka. A Leka mu kaže, smiri se, reši će kad ti je rekao da će da reši, reši će. Ti je rekao da će da reši, reši će. I rekao, sad ćemo, ajmo idemo, pod ruku, idemo tamo, ubati smo Bojču, u zadnji, na zadnjem mjestu avion ode s nama, ali onda Šikora meni pozdrav, Šikori, pozdrav Goranu, molim te, vidi, pobrini se ako ko može da reši problem, to si ti kad bude ovakva situacija, ispedu kad gori. Oni su stigli jer su njima otišli prtljazi, ono. Jeste. I oni su stigli u sekundu. Da. Znači, kaže Goran, ja više nisam mogao da trčim, ja sam bacio one tome. A Goran, kaže Goran, molim te... Jer je bio mnogo spreman. Da, molim te, dovedi ga samo do Tesle, nas do Beograda, ja ga čekam, čekam vas, neću da idem nigde. Da, Goran mi čekao. Je čekao? Čekao. Čekao, dobro. I ja kažem, ljudi, šta vam je, to vam je završeno. A Igor Šikora šalje poruku, kaže, Baki, još jednom si pokazao kakva si veličina čovjeka. Pre, brate, pa da je crni ciganin mu pomogao, a ne, naš čovjek, jebote, si normalan. Rekao, šta ti je? Iako i da nema pare, ja bi vadio iz mog džepa Leka, svi bismo dali. Mi, ne mi Alfa, nego mi kao neki tu grupe u našoj reprezentaciji, koje su se na kraju ispojili, sjedinile, mi zaista... Alfa, Barut, Olimpija, Borki. Da, poštujemo se međusobno, ali opet, zašto taj moment što ti kažeš trener? Mentor, organizator, predsjednik kluba, neko ko će biti kada takmičar izgubi razum, kada se nešto, znaš, zaboravi se, da ponese torbu, da doda, da upiše, da po... Vidio si kako ja, svuda idem ispred njih i sve radim za njih. Vozim kola, rentakar, iznajmim, idem, dobijem, stavim vrt, ništa me mrzi. Zašto? Sad neki kažu svaka čast, to što radiš, ma ljudi, ja to ne radim zato što se ja nekom dozvoravam. Mene puni, brate, to. Zašto? Pa ja živim moment kad se vi takmičite, pa kroz to što se sve dešava, vraćam sebe u ono stanje kada sam se ja takmičio, a sad više se ne takmičim, ali kroz mog takmičara, kroz mog prijatelja, kroz mog pojedinca, kroz nekoga koji je meni drag, kroz njegovo osvajanje medalje na bini, kroz tu emociju koju se doživljava, ja i dalje proživljavam takmičenja. I to mene hrani i puni. Na taj način se osjećam zahvalan svima vama koji ste vrhunskim rezultatima omogućili da svi mi budemo srećni. Tebi želim puno uspeha u nastavku karijere koja možda sad tek i počinje za tebe. Ako imaš još nešto, bilo što da kažeš, pozdravili smo sve koje smo trebali, ja verujem. Bilo šta što ti je na duši, što želiš da uradimo danas u ovoj tvojoj emisiji, prvoj novogodišnjoj emisiji, a kasnije će biti tu još ostalih, da kažemo, drugih mjesta. I treći mjesta i završit ćemo serijal tako objedinjeni i čekat ćemo neku novo takmičenje, možda evropsko prvenstvo, možda svjetsko, ali koliko vidim po takmičarima, oni koji se spremaju za svjetsko, oni samo na svjetsko izlaze. Oni koji se spremaju za evropsko, oni samo na evropsko izlaze. To sam nešto zapazio. Da. Nema tu mešanja. Zna se tim za svjetsko, zna se tim za evropsko. Moje lično, nekako mi je taj period mnogo bolji. Pripreme krenu u martu, aprilu, kad je lepše vreme. I ja lično volim da radim kardio napolju. A ti kad kreneš pripreme da se spremaš za maj, kreneš tamo negdje u novembru, oktobru, to je već hladno vreme i ne možeš da izađeš napolje. Ja iskreno kardiomašine ne volim. Pod jedan, pod dva ubijete ono vreme, tmurno, sivo, kiša, ovamo tamo, a ovo već krene malo onako da bude bolje u martu, aprilu.
i ti se spremaš i po meni je taj period mnogo, mnogo bolji. Bolji ti je tajming tada. Bolji mi je tajming tada i ovaj, tad sve može da se postigne i duži je dan i možeš sve druge obaveze koje imaš da, da odradiš mnogo lakše, a ovako kad je dan kratak, smrkne se brzo i teško, teško. Za kraj emisije, neka poruka za ljude koji će nas gledati, za neka posebna reč ako imaš da nam kažeš, ja sam sve što sam želeo da saznam o ovom tvom viđenju, tvoje krune karijere za sada, rekao, čuo od tebe, pitao, nismo se mnogo ni bavili nekim stvarima koje su bile u tom trenutku dok si bio na takmičenju, tebi stres i teret, smatram da ni ne treba. Prošlo je kako je prošlo, ne ponovilo se neke stvari. Da ja stalno pričam neke stvari, pa ta neka neorganizacija, ta neka nezahvalnost, ta neki, taj neki moment. Ali ostaju na kraju sad, posle svega, kad uvuče crtu, lepe impresije. Tako je, naravno. I ja sam ti onda rekao, kad si bio u nekom rastrojstvu i želeo si da objaviš jedan malo potresan klip gde si u tom nekoj dozi razočarenja, ono što sam ja grešio godinama u tim nekim nabojima emocija, kada vidim da sve to što sam uradio ili radim, nekog drugog baš ga briga za sve to, a taj drugi je neko koga zaista to treba da interesuje jer ga dotiče, jer je on neko ko je odgovoran za to pred zemljom, pred narodom, ali samo me skupo koštalo, ništa dobroga nisam dobio i kvarilo je sportsku sreću. Znaš kako ono ima rečenica, bit će vam krivo što ste nas ovako bedno ispratili, ali boli njih umo. A boli njih umo, baš i briga. Ali znaš što je još najgore? Još ih briga da vas doprate ili da nam organizuju neku proslavu, a kad organizujemo neku proslavu, onda zovu telefonima i zabrane. Da, i to sam čuo. Do sledećeg viđenja, sledeće nedelje, sa novim mojim gostom, novim šampionom, u poseti, ostanite na ovom kanalu. Skoro će krenuti još jedan serijal sredom, više o tome sledeće srede. Tako da ćete na mom YouTube imati nedelju, sredu od 18 časova, klipove, a mi idemo dalje, čekamo sledeću sezonu. Ja znam šta ti je cilj, ako ga nisi rekao, želim te da ga ostvariš, da se ponovo družimo i radujemo svim našim pobedama i nađemo tu jedno drugome. Hvala ti. Hvala i vama, prijatelj.